znate da u oblasti sporta su stupili na snagu neki novi zakoni i da verovatno ljudi koji su u samom sportu od drugih obaveza koje imaju se slabo snalaze u zakonima, tako da smo mi rešili da u saradnji sa fakultetom pomognemo ljudima da dođu do odgovarajućih licenci, da se pripreme za bolju organizaciju kluba, s obzirom da sada klub treba da ima i programe i osiguranja i mnoge administrativne procedure i da sarađujemo sa institucijom koja je u toku sa svim tim dešavanjima. Kao što je Bojan rekao, svi ovde imamo koristi i saradnja je bila vrlo dobra i nadam se da ćemo sarađivati još dalje, da omogućimo dalju specializaciju i obuku naših trenera, a da i sportski klubovi takođe napreduju i u administrativnom pogledu i u pogledu odnosa sa decom što se tiče metodologije, a naravno i u sportskom pogledu. Fakultet nam je dosta pomogao, očekujemo i dalju saradnju i nadam se da i širimo saradnju ove na neki način i pozivi klubovima i pojedincima i trenerima da se slobodno obrate lokalnoj samoupravi ukoliko žele da napreduju u oblasti sporta i u svom sportu u kom se bavimo.